Lilo, je li tako? Lelo. Lelo, ja mislim Lilo. Čekaj malo, sam da evo ogrnim u nešto pohladno. Lilo, pohladno ovo. Lelo. Lelo? Lelo. Koliko ja čuo što Lelo, Lilo. Lelo, Lelo, najbolji brokat. Ti kazao pravo ime, ne bi ga nikad zapamtio. Kako je pravo ime? Sebludin. Sabahudin. Selvludin. Selvledin. Selvledin? Ali nije ti pravo ime Selvledin? Jest. Pa sad si nešto rekao Selvludin. Ma neko viće Selvledin. Pa ne, zato što ne može niko da, da izgovori to, pa onda kaješ. Gost. Lelo ili Selvledin. O, ja ran snim, oće i on, jel. Ono će po selu da prikazuje, jel. Ne može tako. Ja sam njegov prijatelj, on meni dozvoljava. E, Lilo. E, Riči. Navratio sam, moram svašta pričati. Ajde, znaš šta, ja volio da ti meni ispričaš prvo priču. Pričao sam mi malo prije kako ne volja pit na vodi, kako je alkohol, što bi se reklo, najveći neprijatelj porodice i te stvari. Jest, malo jest. Smo opširno pričali, jest. Pa si ti meni rekao da si imao takvih problema. Jest, to postao. Kako sam pio alkohol, sve je išlo dole. I pitao sam rahmetli svog oca, što dole? Kaže, izbit ćeš u Japan. Ako budeš išao ono što je najgore, alkohol i to, ode dole i doćeš do Japana. Ako ćeš bolje, idi na onu drugu stranu i ćeš brdu. Oženio se, dobio djecu, dobio sve, kad sam prestao alkohol pita. A kako je bilo to dok si alkohol pio? Jel si imao dovoljno novca? Jesi li? Ma nisam nikad imao para, iskuo sam od oca 10 maraka, kaže, ne dam, reko, sad će ti Musaf izderat, u mene otac bio učevan, kaže, podaj mu stara 10. Eto kako je bilo. Dotle je došlo, znači. Dotle mi je bilo došlo. Eto, to je živa istina. Jel sam čuo da si ostao jednom prijatelju, nećemo mi spomnjati, dužan i za auto, jel? Jest, bio dužan za auto, alkohol me odveo i onda kad sam prestao pit, onda sam vratio i pare i sve, sad idem sam brdo. Znači, sve ti je, što bi se reklo, uzbrdo krenulo kako se prestao pit. Jest, 100%. Ko ne vjeruje, sam nek meni doje, ko ne vjeruje, staje. Pa kako si ti uspio prestati? Šta te je to ponukalo da staneš? Jesi jednostavno rekao, neće više piti ili šta? Jednostavno rekao. Jer prije kad uješ prodavnicu, čovjek ne pita, hoš pivu, on nju oma otvori, zna šta ćeš. Kad Ozbiljno. Sam jedan dan došao u prodavnicu, otvorena piva, rekao, zatvori je, evo ti, marka i pol, ja je neću popiti. Daj mi sok i od tada nikad više pive nisam popio. Svaka čast. Je li bio neka situacija? Nije ništa bilo, samo na jednom rekao, neću pit. A šta ti se smučilo, mene interesuje tu najviše u okolu. Šta ti je došlo u glavu? To mi je šta je došlo? Išao dole. Jo. Čim sam prestao, onda idem gore. Eto, sve znači, ti si skonto da te alkohol vodi ka dnu? Jest. Jest, 100%. Eto. Čim sam alkohol bacio, krenuo sam brdo. Evo, narastao sam ko ova planina. Svak me voli. Svi sa mnom pričaju, dok sam imao alkohol, nije niko... A šta kad ti sad neko dao Musav da poderi? Šta bi sad rekao na to? Bože, sačuvaj, rekao bi budala. Jel li da bi rekao? A, ja šta bi. I vidiš ti... Pa, dotle mi je bilo došlo. Eto pa to ćemo gledalcima dočaramo. Pa, 100%, istina. Šta je čovjek u stanju da uradi za 10 maraka da bi imao za alkohol? Znači, ljudi su spremni da izudere, možda čak i da ubiju, kad je u stanju, znači, da pogazi, što bi se reklo, i Božiju riječ i sve. Jest. Ocu je sigurno bilo puno drago, jel da, kad se prestao pit? Pa ja šta je to? Je. Bio je živ, jel da? Jest. On je se tek rodio onda. Jel da? Ma ja, tek se rodio. I je li rekao, ima da te ženim. Ja si prestao i da. Niko nije bio sretniji, jel da? Niko. Svaka čast. Oć? Ma dobro tu. Otac. Otac. Bi jedan po jedan čovjek. Pa dobro. Ne znaju to mnogi ljudi, ali znaju ko je Sulejman Trako. To je jedan čovjek koji je sam kalemio voće. Ja mu kažem, što kalemiš, babo? Kaže, da znam da ću sutra umrti, ja bi otišao sutra do podne i kalem topit. Veliki se vap je i ostav kalemljen u voće, je li tako? Je li to govorio? Jest. Do smrti ću, kaže, ja kalemiti. Kalemio i pošli mi sad. Nije bitno ko će gdje ubrat, bitno je da neko ubere, je li? Samo... Ušu mi, zna, kalemit vazdan.
Ozbiljno. Kod je mladca pri kalemi. A kako sad, Dem, reci, sad ode u šumu i vidi šta, recimo, kako uradi, šta za kalemi, jel voćku neku, šta? Ima divlja jabuka. Ja? I osjeća to mladcu i pri kalemi jabuku našu domaću, ili krušku. I šta će onda biti od te jabuke? Bude kruška. Kruška, znači? Kruška bude i to za životinje divlja. Naprimjer, kad nikne divlja, on prikavele mi ovu pitomu i ona se može da... I onda ide. Bude dobra yes, kruška, yes, jel? Onda yes, možemo i mi životinje, yes, jesu, bi se yes. Rekao. Nije ono opora, kako se rekao, ono, da skuplja usta ona a divlja, ja, nego... A ja, nije to, ta, to je. Aha. Pa neću, pa to će biti cirkus, pa reći... Šta je bilo? Hajde, ispričaj nam još šta iz svog života. Oj, u mene ti je život, moja riči i daleko. Njega, sad što nije mlin mlivo i... Pa sad sam mu pričao, kao i u Mezaru bio, eto. Nema gdje nisam bio. A šta sve vozi u životu, kažem? Ma samo helikopter još nisam. Imao sam volju i to, ali nisu mi dali. Nisi imao položeno, jel? Pa čim se sad baviš? Bavim se svačim. Radim u termici, u zenci, hidraulika, cilindri, eto. Mm-hmm. A kod kuće ovako privatno imam, sve živo radim. A šta si radio, mene interesuje tad kad si trošio alkohol? I se radio tad šta? Pa jesam. Ili se nije radilo? Ma nije se radilo. Pa gdje ćeš rad mahmuran? Ujutru ukaneš mahmuran, glava, ne mere izaći na stok, velika glava, ne mere. Daj sam kisele i vodi, ili pivo. Pa čekaj, evo recimo. Aj. Ti najveće legneš popit, znači pijan što bi se reklo. Ujutru se probudiš mahmuran. Ja. I kako sad taj dan... Teče mamunog čovjeka. Nikako, nije se ni radila, ne mreš ni radila. Pa što radiš kad ništa ne radiš? Pa ništa piješ. Opet čekaj, opet se nastavi pit isti... Opet se nastavi pit, imaš društvo, ako je društvo loše, onda još gori. A kad uviš kuće, žena? Pa žena, ko žena. Nos, žena ne... Znaš, uvijek ti je bilo društvo, kad se pije... Čim doješ u društvo, ona ga ode kući, ne smije ženi. A, to je priča, ona seoska, ja, što bi se reklo. Upravo tu. I odmah kažu papuča. I onda to. Ti moraš iska priča njima, aj dajte da vam to pokažem da sam ja gazda, jel? Jes. A zar nije bolje, vidi nešto, a zar nije bolje otići kući nego ostati tu u pijanom društvu, ona šuplja priča, ne znaju ni šta pričaju, odiš kući fino ko žene, malo se maziti tu, za nije to ljepše, uskakava filmač, gledaš film, kokice, košpe, jel de? Sokić, ovo, ono, pa za nije ljepše tako? Je, jest ljepše, Riči. Ali... Bioskop napravi sebi u kući. Jest, ali gledaj, Riči, dok ne ulije, dragi Allah, u mozak. Ja. Jer mora sve, ono, da bude, da prođe to nešto, ono dječji, ja. Kaže, kad mora on pit, odo i jo. Misliš, ono dječje, dok se ne živiš, jel što ti rekao? I kad vidim ja sad, šta sam ja prodeveru i šta sam sve doživio, to ne bi, nema ga u Bosni. A znaš šta, bolje je možda to što si tako prije dok si bio mlađi. Da te ne bi sad ufatilo, sad te ne nikad, bi bio nikad, život nikak. Slušaj, kad mi sve složili ovdan para, ovdan do onog tam brda, ja. Ne bi pošao pit. Ozbiljno. Kako ti najveće bogatstvo nudili na svijetu, ne bi pio. Nikad. Da mi daju sav dunjaluk, ne bi. Eto, da sam rekao, nema više i gotovo. Nije me niko navratio, nije me niko natjerao. Sam sebi rekao, neš više i gotovo. Ne valjam. I šta bi ti sad poručio mladima? Pa ništa, ne mreš ti njima objasniti kada oni zavljaju. A evo, ti si sad objasnio, mi snimamo... Ne mreš im objasniti još. Mi snimamo ovaj video da oni vide kako je tebi bilo. Da ne bi bilo njima je tako. Znači mogu odmah na noge stati. Ako ikoliko imaju mozga, da me poslušaju. Alkohol, što dalje? Što dalje od sebe da bavaš? Alkohol je zlo i samo ova može zlo donijeti. Samo ništa zlo. Više. Neš se oženiti. Imaćeš probleme svakakve. Sve ćeš. I niješ nikad imat para u džepu. Nikad. A da ne pričamo o zdravlju, kako će zdravlje biti? Ma kako zdravlje, neće napred nikom. Lil, evo ruke, bilo mi je drago. Mi smo danas snimali film Traženje vode ovdje kod vas u kako se ovo kaže? Selo Brižnik. Brižnik, kod Zence i kod Arnauta. Jest. Eto, pa gledalci će moći pogledati i taj film. Ovo je djelić iz tog filma, kako da kažemo, poruka osobama koji troše alkohol. Jest. Da ga više ne troše, da stanu na noge i da krenu ka boljem životu. Jest.
da ne idu dole u Japan, nego da uzdižu se ovako kao što sam se ja uzdigao, evo me kopar. Svaka čast. A te, tako je ti to moj Riki. Nemoj Riki. Nemoj mi pertle, ja ću. Da, ba, muke, meni za